Sa Filipom sam završila priču, ušla su tri nova zadrugara, ali svi su sa posebnim nestrpljenjem čekali emisiju Pitanje novinara. Pripadnici sedme sile pozdravili su učesnike rijalitija, a Darko Tanasijević imao je psojebno pitanje za Taru Simov, Maju Marinković i Milana Jankovića Čorbu. Ispunila se vaša velika želja, nasmejao se Tanasijević. Kako da ti kažem, kogod došao, dobrodošao, nisam u konfliktu ni sa kim i nemam problem ni sa jednim ulaskom. Jesam sa Tarom pričala o Čorbi, ali tada sam bila slobodna. Falila mi je njegova energija, ali opet kažem, to sam rekla kada nisam bila u odnosu sa Filipom. Imam svoj odnos u kome sam zadovoljna i ne može to ništa da poremeti. To što sam rekla, nije bilo iz loše namere, navela je Maja. Drago mi je što je tu, jesam to rekla, izjavila je Tara. Drago mi je da su me priželjkivali, stigao je poklon za novu godinu i stigla je ta energija. Zbunjen sam bio kada su me spakovali, a onda sam primetio da su mi se svi obradovali, naveo je Čorba. Sada bih malo popričao sa devojkama, posle dužeg vremena. U kakvom ste odnosu ti i Maja Marinković sada? Pitao je Darko Tanasijević. U okej smo odnosima, ona je rekla to što je rekla i istina je. Imali smo odnos, ali bez daljeg odnosa, rekao je Čorba. Ja sam budala što sam bilo šta rekla, sa Tarom sam pričala u šiframa, ali nikoga nisam htela da ugrozim. Desilo se šta se desilo, ispričala sam sve, ne bežim od toga i stojim iza svega. Ali svakako moram reći da mi je krivo što je sve izašlo na videlo. Čorba i ja smo ovdje imali lep odnos, zato se i desilo to, ni sada nemam šta liše da kažem za njega. U poređenju veze sa Čorbom i Janjušem, jeste naš odnos bio potpuno drugačiji. Što se tiče Cara, on me jeste uvredio, a od Čorbe nikada nisam doživjela ni jedinu uvredu. Neću reći ništa loše jer nemam šta loše da kažem. Samo sam pomenula normalnost te veze i odnosa, govorila je Maja. Svesna si da se tvoje objave na društvenim mrežama, meni je zapao za oko tvoj story, rekla si sve što poželim, ja to i dobijem. Da li je to bilo vezano tada za Čorbu? Pitao je Tanasijević. Iskreno da ti kažem, sada stvarno ne mogu da se setim. Ne mogu da tvrdim jer ne znam kada je taj status postavljen, ali to je generalno rečenica koja opisuje mene, odgovorila je Marinkovićeva. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.